Već godinu dana Srbija se bori sa koronavirusom i ako je negde zaista ostavilo traga, to je upravo ugostiteljstvo, turizam, hotelijerstvo. Zaista ste vi možda najviše osetili krizu koju je izazvala pandemija koronavirusa. Ako biste mogli da napravite osvrt na tu godinu, kako je sve to bilo do sada? To što vi kažete da smo radili, radili smo iz razloga što, znači, prvi talas kad je naišao, to stvarno niko nije mogao da zna odakle, kako, koliko će da traje i kakva će situacija biti. To je sve bilo nešto onako iznenada sa velikim nepoznanicama uopšte što se tiče svega. A onda tu dolazi i ova prva pomoć, ovaj minimalac za 3 meseca koji nas je obavezao da u trenutku kad se prijavimo za tu prvu pomoć imamo obavezu da nijednog radnika ne otpustimo, odnosno 10%, međutim to uvek dođe do nekog pomeranja i davanja otkaza od strane zaposlenih, tako da i tu smo bili uvek na ivici opasnosti. Tako da smo nekako tu 2020. završili i izgurali čisto zbog tih obaveza. Kasnije je došla i ona bespovratna pomoć po krevetu, odnosno po sobi, gde takođe smo imali, opet ulazimo u neke dodatne obaveze, što smo mi ispoštovali. To je nekako, bar što se tiče nas, našeg tima i mene kao rukovodioca hotela, sve je to nekako bilo da će ta 20. godina, eto, sa tom pomoći i sa našim baš napornim radom i zalaganjem i velikim radom hotela sa gubitkom, normalno, da nekako izguramo da ta 20. prođe i da sad za 21. su bile neke kao svetlije malo prognoze, bit će to u padu, počet će koliko toliko normalno da se živi i da se radi. Međutim, mi sad vidimo da se to nije desilo. Najveći udar, znači, pretrpele su, jeste to turističke organizacije, oni imaju svoj poseban problem i stvarno su i oni u velikom problemu. Na hotele je udarilo tako što uglavnom, znači, hoteli, ne svi, što smo očevici, svaki dan čitamo i slušamo o tome, znači, najviše su ugroženi hoteli, takozvani gradski hoteli koji su u gradu kao što smo mi. Nemamo more, nemamo ski centar, nismo planina, nemamo jezera, nismo banja. Da, sad tu što vidimo, očigledno je da su hoteli koji se nalaze u takvim mestima, traži se i mesto više. Dok kod nas je uglavnom popunjenost jako, jako slaba. I radimo, kažem, ponavljam opet, samo iz tog razloga što smo zbog te pomoći koja nas je obavezala da ne otpustimo radnike, mi smo se trudili da opet, eto, koliko toliko ljudi dolaze na posao, imamo obavezu da izgubimo taj ritam. I drugo, po meni staviti ključ u bravu i vratiti se posle nekoliko meseci, mislim da to nije to. Mislim, prvo da stvarno bilo bi jako, jako stresno za sve, počev od nas rukovodioca i vlasnika do radnika, da se nešto, mislim, zaključa totalno i posle nekoliko meseci se svi vratite, to je bez održavanja, znači, ja mislim, hotel živi dok radi, dok su ljudi tu, pa neka to budu i 5 i 10 čoveka, ali opet uđu i izađu i nekako, eto, držali smo se, tako da radi se sa velikim gubitkom. Tu su nam, i pored toga našeg apela za nekakvo razumevanje i oslobađanje od plaćanje prema javnim preduzećima, gde su nam to najveći troškovi koji niko nije imao sluha i niko nam nije dao tu ustupku da recimo struja kad se plaća, to je pogotovo za naš hotel jedna ogromna cifra. I mogli smo i trebali smo, ne samo mi, uopšte generalno pričam za sve hotele, da budu oslobođeni bar te prve stavke koje je najveća, to je angažovana snaga, gde to ne plaćate struju, nego čisto samo zato što ste negde tamo prikačeni, priključeni. Pa onda idemo dalje, porezi, komunalno. Zamislite vi sad, koliko bi recimo bio otpad i koliko bi mi imali, odnosno pravili posao komunalnom preduzeću kad je hotel bio pun, kad se kod nas tražilo mesto više,
kad su mnogo, mnogo organizacije, senzacije i dešavanja otkazana, što se tiče Pirota i počeli od Pedlane Kobasice pa nadalje, raznih konferencija, konferencijska sala nam je bila uvek zauzeta. Koliko je recimo onda otpada i koliko puta treba iz komunalno da dođu da očisti i koliko je sada kad je recimo 4 ili 5 gosta tu gde uzme nedeljama da dođu da napunimo mi te kontejnere i tako dalje, sad da nalazimo te sitnice, ali eto, primjera radi sam samo navela, ali ti troškovi su stvarno nisu za zanemerivanje i stvarno su nam jako, jako na teretu, znači mi moramo prvo za njih. Tu nikakve olakšice nema, niti čekanja, niti nešto na odloženo, ne, to mora uvek u valuti i tako dalje i tako dalje. I eto, borimo se mi još i stvarno smo očekivali da 21. bude, da krene nešto na bolje, međutim, eto, svedoci smo da je svakim danom je sve gore i gore. Vidjet ćemo i to dokle će da traje, ali po mome, kao i što mnogi drugi ljudi zaključuju da će do kraja ove godine da neće biti ništa bolje, pošto se tek preti zatvaranjem i prestankom rada. I mislim, jednostavno, situacija je tako komplikovana i stresna i nezavidna da prosto vi svakog dana čekate krizni štab i šta će biti sutra, koje će naše radno vreme biti sutra, kakav će nam biti vikend. Znači, jedno, mislim, opšte, da se izrazim, ludilo. Znači, vi ne možete da računate, taman vi sklopite, napravite smenu za vikend, za ovo. To znači, ljudi trebaju imati slobodne dane. Imamo preraspodelu radnog vremena, jer naš hotel i restoran je radio do 12 sati. Smešte, recepcije, ostalo, znači, non stop 24 sata. I taman se vi organizujete, napravite to, recimo do 8, do 9 ili do 6 i odjednom posle toga nije to je do 14 sati, to je do 12, to je nikako, totalno zatvaranje i tako da, eto, i to je jedan veliki problem. Mislim, sve to utiče stvarno, svi su na kraju strpljenja, živaca, utiče na psihu stvarno jako, koliko god mi to hteli da okrećemo glavu i da ne vidimo, ali jednostavno je tako. Borba se nastavlja, situacija je i dalje takva da moramo da pratimo sve ono što se preporučuje i da poštujemo mere, koliko će to trajati niko od nas ne zna, ali važno je ono što ste istakli da otpuštanja sa vaše strane nije bilo. Prosto ste nastojali da održite kontinuitet u radu i da svi zaposleni budu sa vama. Da li je bilo samo inicijativnih odlazaka, da su radnici sami davali otkaze? Da li se u kadrovskom smislu nešto drastično promenilo za ovih godinu dana? Pa nije iz razloga, znači s naše strane, mi smo bili u obavezi zadržati radnike zato što smo tu prvu pomoć uzeli. Ja ću da se, mislim, da se izjasnim i da javno izjavim, znači mi smo tu, da se vratim, kako sam se izrazila da ta prva pomoć i taj prvi udar i pandemija, znači nismo znali šta nas čeka i šta nam se desilo. I pogotovo koliko će to da traje. Kasnije onih, ne znam, tamo 50% minimalca i sve to što je bilo u decembru za januar i februar, tu stvarno svi smo bili na ivici snage, na ivici živaca, strpljenja, tako da mi tu drugu pomoć nismo prihvatili, nismo uzeli iz razloga što ne znamo, znači vidimo da je situacija sve gora i gora, umjesto da od januara nekako imamo neku predstavu da će to ići bolje, počele su vakcine i tako dalje. To se nije desilo, već je situacija svakim danom sve gora i gora, tako da mi smo odustali tu jer mi smo u obavezi da i kad uzmemo taj minimalac mi platimo doprinose. I onda tu drugu pomoć nismo uzeli. Nije došlo do velikog osipanja radnika, niko nije, znači mi nikog, mi smo održali jedan sastanak, više solidarni onako, i da te priče između sebe i nagađanje malo iskristališemo sa svima zaposlenima i mi smo izneli svoj predlog da tu pomoć nećemo uzeti, da nam je radno vreme skraćeno, da se prosto jedna smena deli na pola, znači
radnici po 4 sata bi trebali da rade i onda smo rekli da jednostavno moramo da pređemo na platu po učinku i jasno smo izneli svoje probleme, na uvid smo izneli sve, menadžeri u hotelu takođe su upoznati, znaju, rade sa nama. Tu nema šta da se krije, jasno se vidi naš prihod i naš rashod i troškovi hotela, gde su i oni takođe upoznati, kao i mi učestvuju u tome, gde smo mi javno radnicima to prezentovali i izneli da je naš stav, da ne želimo nikoga da otpustimo, jer opet tu smo mi kao jedna porodica, uložili smo u njih treninge, obuku i tako dalje, navikli si sad, treba sutra otpustiti sve to, ljudi su u problemu, jednostavno neće imati ni zdravstvenu zaštitu, a onda sutra tražiti i dovoditi neke nove i krenuti u nulu. Što se tiče obuke, nije to baš tako prosto, hotel je ogroman, restoran je veliki, znači sa doručkom, sa dosta sadržaja, gde sve to treba uklopiti i odraditi dobro prema standardu za 4 zvezdice koji se od nas traži. I rekli smo da mi ne želimo, a ako neko ima želju ili neke svoje planove, ne možemo da zadržimo nikoga. Ako je neko našao negde puno radno vreme, bolju platu, bolje uslove, da može slobodno da ide. To je bio taj neki presek gde smo rekli da maltene u dan dva trebaju da nam donesu svoje mišljenje i svoju izjavu, da li žele ili ne. Tako da mogu da kažem u odnosu na ranije godine kad je bila normalna situacija. Uvek proleće i leto, pogotovo tu maj mesec, uvek je za nas nekako, svi smo pod strepnjom. Jer šta se dešavalo? Dešava se da tu kreće sezona, turističke organizacije pošlu da organizuju letovanje jedno drugo. Radnici se interesuju njima, je nekako kao interesantno da tog leta odu od nas, pošto dobiju od nas jednu dobru referencu da su radili u hotelu, vrhunskom hotelu sa 4 zvezdice. I tako da odu Grčka, Crna Gora, Bugarska, da tamo rade i na jesen opet dođu, opet nas mole da se vrate da rade. Čisto da iskoriste tu sezonu. Ove godine, pošto ili kuvari recimo, pošto stvarno toliko smo ovde imali vrhunske profesore kulinarstva koji su obučavali naše kuvare, oni isto jako dobro prolaze, recimo njima interesantno pa idu Austrija, Nemačka, Slovenija, Hrvatska. Ove godine sve to stalo, ali mi znamo zašto, zato što su granice zatvorene, zato što je malo ko od njih može, niko nema boravak, niko nema državljanstvo strano da može tako da ode sa testom. Tako da i to je jedan razlog zbog koga su ostali, ali vidjet ćemo i to dok će da traje. I ovo stvarno, ja prva kažem da taj posao nije dovoljan, da plata nije više kakva je bila ovde, kad se radilo punom parom do 12 sati uveče restoran, tako da daleko je to od dobrog, ali opet na neki način ja mislim da i nije tako loše, za razliku od hotela koji od prošle godine, marta meseca, kad smo bili zatvoreni 3 meseca, zatvoreni od strane države, nam je zabranjen rad zbog COVID-a, da pojedini hoteli uopšte još nisu ni krenuli da rade, gde su mnogi ljudi ostali bez posla, mnogi, mnogi, mnogi. Znači, ovo je opet koliko toliko, znači, evo da kažem, da tako nekako držimo se, da ta plata nije ispod minimalca, znači, opet je nešto normalno, za razliku od drugih firmi koji je, i kad nije bila pandemija i sada kad su pogođene virusom, plata je to ili na neki način ne znam nikako ni zbog čega, ovi čak ispod minimalca ili minimalac, kod nas to nije bio slučaj, ali evo trudimo se da stvarno opet bude koliko toliko normalno i za preživljavanje. Da, u tom smislu sam htjela i da završim ovaj razgovor. Kakvi su vaši planovi za dalje? Prosto situacija je takva kakva je, na to možemo da utičemo pridržavanjem mera i da očekujemo da će se situacija smiriti. Ali dobro je to što ste rekli da se trudite, da se održite, da opstanete i da radite i dalje. Mnogo je hotela, restorana, ugostiteljskih objekata koji još uvek nisu počeli sa radom. Kakvi su vaši planovi, da kažemo, u skorijoj budućnosti, jer zaista na duže vreme ne možemo da planiramo? Šta biste poručili vašim radnicima pre svega?
Pa poručila bih pre svega, znači, to što oni svaki dan slušaju i znaju i što smo na neki način primorani da sprovodimo. Znači, eto tako, jedno krajnje razumevanje, kao što smo mi skroz korektni i fair prema njima, da tako i oni budu prema nama, jer generalno sve je nas zadesilo, to što nas je zadesilo, znači samo strpljenja. I ne mogu da se požalim na to da od strane našeg lica za zdravlje i bezbednost na radu i sve propise koje redovno dobijamo od kriznog štaba i uprave, mi se toga stvarno pridržavamo. Tako da meni je jako žao i ja stvarno mislim da to nema smisla da hoteli kao poput našeg i svi gradski hoteli u Srbiji rade uz maksimalno poštovanje svih propisanih mera za zaštitu i bezbednost, a da tamo negde na nekom skijalištu bude njih ovako, traži se takođe mesto više i ovo da to da neko nikad bolje do sada nije radio, a mi smo totalno ugroženi. Tako da to isto, zatvoriti nas za vikend da uopšte ne radimo ili do 12 ili do 2, normalno je, znači, a posle tamo na raznim mestima se održavaju žurke, viđene, neviđene, tajne, svakakve, tako da bi jednostavno bi volela da poručim radnicima da se ponašaju, da poštuju mere, da nas shvate da smo svi u istoj nevolji i problemu i samo da se nadamo da da ovo što pre prođe i da počnemo mi normalno da radimo. I ne vidim razlog zašto mi ne bi radili, znači, uz poštovanje ovde kod nas ko dođe. Znači, vi ste videli propisana razdaljina stola, propisana sva sredstva, osoblje opremljeno onako, znači, po zakonu i kako se to propisuje i traži. Ja stvarno mislim da su kod nas minimalne šanse da se neko zarazi u odnosu na to gde se posle van hotela ljudi ili porodično ili koji ne dolaze ili nikad nisu ni došli u hotel, gde sve idu, šta se sve radi, kako se ponašaju, kakva je neodgovornost i neozbiljnost da to uopšte nije za komentarisati. Tako da bilo bi fino da nekako izdržimo, da smognemo snage, da vidimo, ja opet nekako mislim i nadam se da će to bar još par meseci. Evo, što se tiče ovih vakcina, verovatno stvarno to ima, imaće nekog delovanja i uticaja, pa da se svi vakcinišemo i da opet neće to skoro proći, ali da se naučimo da živimo sa njim i da to bude neka naša prošlost kao i do sada sa ovim običnim sezonskim gripovima. I tako da opet bi isto molila i volela da država ima sluha za nas, da nas ne tretira isto, nekog, opet da ponovim, skijališta, banje i tako dalje, i nas, zatvarati nas ovako koji stvarno uvek smo i kad nikakvih problema nije bilo, nikad kod nas nije bila neka preterana gužva, da je pretila neka opasnost, bilo kakva, sve to bilo po zakonu, propisu i to zatvaranje i to mislim da nema nikakvog smisla.